Mleka. Pošto niko od nadležnih nije hteo da sa njima pregovara, poljoprivrednici su nasilno ušli u krug mlekare, gde im se obratio direktor i rekao da će im dug biti isplaćen u naredna dva meseca. On je objasnio da je dug nastao zbog toga što im kupci, veliki trgovinski sistemi, robu plaćaju na 90 dana. Nezadovoljni odgovorom, stočari su najavili nove proteste. Nakon objavljivanja